Ćao svima! Dobrodošli u novi kulinarski izazov. Vaš prvi zadatak je da spremite nešto ukusno. Na primjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O, da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da. Bako, vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijatno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. Zašto imam tako malu flašicu? O, pa to je izazov. Velika, srednja i mala hrana. Super. Hajde da započnemo degustaciju. Ko će da počne? Ja ću, jer sam ja dobila najmanju porciju. Okej, sad ću da probam. Prvo treba skinuti poklopac. Uradit ću to uz pomoć malih rukica. O, to je jako ukusno. Oduševljena sam. Ukus je divan. Sve sam pojela, baš brzo. Čekajte, šta mi je ustima? Koščica? Ozbiljno? Šta da radim sa njom? Tačno! Mogu je posaditi. Da, treba mi mala saksija i to je to. Ostalo je samo politi to. Jedva čekam da vidim šta će porasti. Gledajte! Porasla je mala lubenica. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako je slatka. To treba hitno probati. Neverovatno.
Baš mi se sviđa. To je bilo moćno. Dakle, sad je vreme da ja probam žele. Treba pritisnuti. Wow, to je još bolje nego što sam mislila. Ekstra. Treba mi što više želeja. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve što ima u flaši. O, da. Čekajte. Sad su mi puna usta koščica. Quentin, šta si uradio? Izvinjavam se. Da, dobro. Neću se ometati. Čeka me moja ogromna flaša. Skidam poklopac i... Nemam dovoljno snage da stisnem flašu. Šta da radim? Ideja. Imam fontanu sa sobom. Ubacit ću je u flašu. Onda će žele sam izaći. Gledajte. Ja sam rekla. O, da. To izgleda jako dobro. Ali baš je nezgodno jesti. Nema veze. Onda ću da pijem žele uz pomoć slamke. Miley, misliš li isto što ja? Da? Drugari, dobro, neka jedu. Nije mi žao. O, ne. Nešto nije u redu. Fontana se slomila. Drugari, sad će nešto biti. Pazite. Kasno je. Sad smo lepljivi. To je jako smešno. Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte. Baš su lepe. Imam kuglice u beloj mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. O, da. To je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. O, da. Pogledajte kako se zabavno spuštaju u flašu. To je to. Flaša je puna. Tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Tako je. Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda. Tako je. Uzela sam sači iz bakenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde. Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu. Uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Zašto ga ne mogu baciti? O, ne. Moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? O ne. Baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svo žele. Da vidimo.
Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho! Joj! Kako kiselo! Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool! Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobjeda je moja. Nisam ni sumnjala. A vi je morate spremiti. Okej, važi, sestro. Cela torta? U redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? Mešam. O, šefe, nemojte se tako nervirati. Ocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O, da, to je prelepo. Moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. O, jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. O, kako zabavna torta ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser s okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek-delo, svaka mi čast. I ja sam završila. Oho, i ja sam završila. Moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. Jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba. Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandinu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. A sada želim kokice. A možete početi? Aha, jasno. Počinjem da spremam. Sipat ću sva zrna u tiganj. Tako je. Odlično.
Tako će se sve razleteti. Moram staviti poklopac. Da, tako je bolje. Sad ću uzeti Snickers. Želim da napravim čokoladne kokice. Treba iseći Snickers na male komade i staviti sve kod kokica. A verujte mi, bit će ukusno. Promešat ću sve. I to je to. Pogledajte kakva lepota. Moje kokice su skoro spremne. Ostalo je sve sipati u kantu. O, da. I ja bih to rado pojela. Dakle, kanta je puna. Stavit ću 2 čokoladice Snickers kao ukras. Lindsay će biti oduševljena. Etane, ne gledaj u moje kokice. Kreni da kuvaš. Da, upravo si, Mary. Dakle, ja ću napraviti roze kokice. Prvo ću preliti zrna nutelom. Roze naravno. Uvrćem sve u foliju i ostalo je samo ugreti to sve. Brenner će mi pomoći. O, da. Nekoliko sekundi i to je to. Da vidimo da li sam uspeo da ih obojem u roze. Da, kokice su roze, cool. Probat ću. O, prelepo. Sada stavljam kokice na štapiće. Napravit ću za Lindsay buket od kokica. Pogledajte, baš slatko je ispalo. Lindsay će biti oduševljena. Mabel. Oho. Da, donela sam aparat za kokice. U njemu je najlakše spremiti kokice. Moram ubaciti zrna unutra. Da, toliko će biti dovoljno. I dodat ću žvaku u prahu unutra. Taj prah se pretvara u žvaku u stima. O, cool. Pogledajte. Zabavno. Ali tog nije dovoljno. Treba mi mnogo više praha. O, da. Dakle, dodajem sve kod zrna. Zatim uključujem aparat. Opa, radi. Da, kokice su stvarno plave. Ostalo je samo napuniti kantu i to je to. O, da, kako je lepo ispalo. Jedva čekam da Lindsay proba to. Baš sam se trudila. Oho, buket od kokica. Oduševljena sam. To je baš slatko. Probat ću. Veoma ukusno. Hvala, Etane. Dakle, a šta je ovdje? Opa, plave kokice. Cool. Nikad nisam jela takve. Sviđa mi se ukus. Sad ću probati čokoladne kokice. Obožavam čokoladu. Ne mogu da verujem koliko je to ukusno. Dakle, ko je pobednik? Dajte mi da razmislim. Da, buket mi se najviše dopao. Tu, ja sam najbolji. Devojke, ne brinite. Wow, nisam znala da je podvodni svet tako lep. Neverovatno. Šta? O ne, ponestalo mi je čipsa. Kako to? Ogladnila sam. Hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. O, šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda.
Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu, dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, Bako, svaka čast. Dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože. Neka hvala. Ma daj, Bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako, vidi. Jao, to je neki monstrum, fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam, prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula! Pa to je Phil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super.